Opa, pa gde ste vi, a? Šta se radi, ljudi? Evo, tu smo, Nemanja i ja, evo. Cone, sada upravo snima video, jel tako, Cone? Da, evo ga i Stefan. A ja snimam live. Došao kod mene. Došao kod mene u sobu, tako da... Da. On snima live, a ja snimam. Da. Ljudi, znači sad startujemo Ranked Game. Cone, odo ja da ti ne smetam klip. Znači, izaće ljudi još malo klip, očekujte ga danas ili sutra. Nismo sigurni kad će se uploadovati. Znači, najverovatnije će danas, ali nemojte mi verovati na reč. Sačekajte. Ljudi, vratio sam se taman kad počne game. Tako ćemo. Krećemo. Znači, vidite da sam u Belažu, tu idemo. Naravno, kao i svaki profi Free Fire igrač. Zanemarite poruke. Ljudi. Ajde. Aj tamo, idite, vi igrajte se, ja snimam live. Znači, očajno, očajno. Joj, koliko mi smanjuju. Bio sam gol 4, ne znam odakle vi. Tati, vi. Da smo je tato klesi. Ajde, idi tamo. Dajem se na mlađog brata, ne dajem se na Cona. Ja ću ovdje malo biti. Možda će se ljudi i Cone priključiti live-u, ne znam, sve zavisi od njega. Ipak ne snima, pošto... Ne znam ja. Da, bagujem u telefon. E tako. Znači... A? Okej. Ali šta je on ovdje uradio? Znači da je navratilo ljudi, znači se... Ajde!
Tamo je vjerovatno. Možda je i ovdje iza kreveta. Nije ovdje iza kreveta. Ajde, Tony! Evo ljudi. Ajde, pozdravio si se. Znači, stavio sam masku, sad ću izgrati. Ozmušavam se kakva maska, bre. Okej, ovo ćemo. To ljudi. Evo je šotka. Free Fire. Streamujem, ne snimam. To. Tut ne otkrivaj moje prezime. Ako ja je od kući, tako baba. Eto, ćeš se vraćati na kuću, baba. Ne. Ja sam od kući, baba. Ja sam od kući, baba. Kući, sad će se... Koliko trajala? Sedam minuta. Nemoj baš kod njega. Ne, joj. Ne, tako. Ne, ti! Nemoj da ti! Ok. To znam ljudi, on, to bi on meni uradio, znači, on misli da hoću, e pa neću da, da timujem te, brate, ti sa timovanje. Nabijem ti ga u usta. Ustavim kroz noć. Hoće on timuje, kao on meni čuti, pa ja znam te seljačke fore. Ja sad i ja njemu čučim i samo nam se ne spas na glavu i... Ćao, zdravo! Znači, nema ga više. Tako će se verovatno jednom i jedan lik meni odlučiti. Ne da Bog da bude to on opet. Ja. Jok, igrat ćete košarku. Ja ti smo futbaleri, igrat ćemo košarku. Sve ti gleda! Sve ti gleda! Ata! Ata!
U ljudjo je liki ima AVM. Zone AVM! AVM! Da zaviš. Znači, ja ne... A vem, ali ne mogu da ga uzmem. Stvarno, možda može AVM i ovaj pištol u kombinaciji. Skinemo AVM-om i samo dva hit pravim pištolj. Ne znam. Može, aj probat ću i tu. Sva neću. Sad, aj, ljudi, probam tu taktiku. Pa, sad ću. Alive 27. Znači ja brej bez šotka. Uzet ćemo i ovo i čozra. Samo trebam da nađem skar, na primjer. Možda i mogu emerald, šta je? Uuu, 50. 50 je dobro. Uza viljušku i loptu. Lazare! Jel probušio? Evo ga, ljudi, ja mislim da je sprapuška. Sad, ovo je kod Factory, imen, onaj drop. Idem, šta idem na garašem to? Znači, nema nikog na lagu, ja mislim. Ne. Plače zato što sam ja doma za lagu. Je ti govna! Ne, ubit će me! Kako? Ne, to se mi se igrati. Okej, ljudi, kritično je. Hvala bre! Nemoj ga nervirati.
Nemoj, nemoj, te bra, mogu da ga slušam. Molim! U subotu misliš? Pa, tako sedmo ide. Sedmo ide u subotu, jel? Da, kad si ide u školu. Treba još jedno je. Sad on piše x-ove. Nemoj, Cone, stvarno jebote. Šta ti uradio? Udari ovaj tijel. Hoće da crtamo ako hoćeš. Vidim nešto što sam ogroman x. Ljudi, naši zinte, bogovakija bukinja krnjaranc, obaknjer arenjer, abasar. Boga, pitajte šta sam ja sad rekao, prešao sam malo na ruski, mislim što da nja. Eko, nemam pojma, ali što da ne pričam. Ih vone in, in grad u kojem živim. Ne briši, ne briši ovo. Če sam prišao na nemački. Ole, ole. Vidi ovo, šta ne briši se ti? To pisao pa nek se baš. Si su jedno. Ljudi, Cone napisao neku bezobraznu reč. Krojan rije prikla brnaze mrađu rudrecuru. Cela mnogo voli da bzume, ali Cone, Cone, Cone voli da bzume, Cone voli da bzume, Cone, Cone voli da bzume, voli da bzume. Cone voli da bzume, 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 voli, voli, voli da bzume. On voli da bzume, voli, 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 voli da bzume. What the fuck je ovaj bit? Ja se sad osim. Stana mene, beca mine, kao neke šire. A tu veliki, ovo je list. Ne. Ovo je list. List. Sad se bude. Ja te podsjećam ovo na nešto. A Vulkan. Sada je list. Vulkan iz geografije. Geografčaka. Pasijonsko telo. Ej, Palermo, Sicilija, dobit ću copyright Italija. Ljudi, ladno, nema nigde nikog. Nema nikog na brazu. Pa, on je Free Fire, definitivno. Nema nikog na Brazili. OMG. Znači, cela Brazilija samo za... Ček, što ja nisam uzeo ovo? Cela Brazilija samo za mene. I kad bi Cone bio tu i Cone. Ali Cone neće dikra. Iz nepoznatih razloga. Je tako, Cone? Zašto nećeš igraš? Svi fanovi te sad pitaju u komentare. Aj, izvinite, molim vas. Ju!
Cone, evo sad sam našao kar sa 30 metaka. Gde sam? Biš, biš, biš. Da. Alo, kar sa 30 metaka. Vidio, vidio. Opasno, opasno. Vidio. Pušće se i ljudi ovako malo. Aj sad ću baš da testiram i. Ću vidjeti ovaj zipline. E, sako on je zipline. Alo, mi smo futbaleri, šta igramo? Košar. Nije, brate, balet. Ajde. Znači, bacam sve ovdje. Znači, sve, cijeli inventory. Ne, zamislite ovdje samo stavim. Stavit ću ovdje lent. Ne! Sada testiram it. Da li ako se spustim odavde? Ne! O, joj, kolicno! Sam primio ljudi fall damage-a. Da li ste ovo videli? Možda sam i primio ovoliko fall damage-a zbog toga što... Da li su mi sve stvari ovde, naravno? Jebem ti! Malo će ga ubiti. A daj jebote, ali moraš da me gađa! Jeda barka, ima barka. A daj jebote, ubio bi ovog lika, no bara... Želj. Rip, to je bilo to što se tiče live-a, izvinite što, doviđenje.